Dobroveče. Na programu je još jedan otvoreni ekran televizije Kanal 9. Ja sam Milan Kođo. Beograd je pred izborima, a sve su češće navodi u medijima da bi se oni mogli održati u decembru ove godine. Deo javnosti kao jedinu opoziciju, novu i politički neupravljenu vidi građansku inicijativu Ne davimo Beograd, koja predstavlja klicu građanskog bunta u Srbiji. Ljudi okupljeni da bi se usprotivili načinu na koji je započeta izgradnja Beograda na vodi, a kasnije i drugim potezima vlasti, često su u javnosti označavani kao strani plaćenici i grupa koja je oformljena da bi navodno destabilizovala srpsku prestonicu i Srbiju uopšte. Mogu li predstojeći izbori u Beogradu doneti promene? Kojim idejama se vode sadašnji aktivisti pomenute građanske inicijative i koliko su odlučni u nameri da politiku koju smatraju ispravnom sa ulice presele u institucije? Ko može da ih čuje ako u Srbiji vlada medijski mrak, na što je danas upozorilo više od 150 medija u zemlji? Moj gost je predstavnik inicijative Ne davimo Beograd, Dobrica Veselinović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Evo, niste nepoznati Novosađanima, za inicijativu svi odavno znaju. Ne protivite se samo Beogradu na vodi, suprotstavljate se uopšte načinu na koji se vodi glavni grad poslednjih nekoliko godina. Iako to više nije lokalna stvar, pitanje je šireg javnog interesa, ali tako? Pa da, jeste, jeste. Pa mi smo se okupili nekako oko tih najlokalnijih tema i pre nego što je se pojavio uopšte projekat Beograd na vodi, smo bili aktivni u različitim građanskim inicijativama, udruženjima i protivljenju različitim što gradskim projektima, što nekim konceptima koji su bili ustanovljivani. Nekako naš stav je od početka bio da te lokalne stvari su u stvari najpotentnije i najzapravo važnije, da ne treba da krenemo odjednom da se bavimo svetskom politikom i nekom visokim temama, nego da vidimo šta se dešava u našim krajevima, u našem bloku, u našoj mesnoj zajednici, i to nas je nekako vodilo od početka pa do sada. Kako će to dalje ići, vidjet ćemo. Ono po čemu smo najviše nekako poznati i van Beograda je taj projekat Beograd na vodi, koji je, ja ću podsjetiti, 2014. kad su bile one velike poplave u Srbiji, bio proglašen za projekat od nacionalnog značaja. Znači, mi imamo taj trenutak kada je jako veliki deo Srbije pod vodom. Mi imamo situaciju da se jedan projekat koji obuhvata nekako izgradnju ekskluzivnog stanovanja i najvećeg shopping mola na Balkanu proglašava nečim što je nacionalni interes. Dobro, šta ste vi tu konkretno prepoznali kao probleme? Ono kako smo mi počeli da se bavimo Beogradom na vodi je analizom kako je taj projekat i krenuo da se razvija. Znači, mi smo na početku krenuli da pišemo primetbe na izmene i dopune generalnog urbanističkog plana, koji je bio na javnom uvidu u nekakvom letnjem periodu, katastrofa, kad niko nije tu. I onda smo tu saznali da će taj projekat imati jako velike posledice, što ekonomske, znači finansijski on se uopšte ne isplati niti za grad, niti za Republiku Srbiju, da će imati velike urbanističke potrese, će izazvaće u gradu sa saobraćajnog aspekta, sa sociološkog, promenit će sliku grada, napravit će jedan izolovani kvar. I onda smo zapravo i učili u tom postupku. I ono što smo videli malo kasnije je da to postao obrazak ponašanja što gradske vlasti u tome kako se grad razvija. U smislu da se ide pogodovati privatnom investitoru, da se zanemaruju sve one potrebe prave građane i građanki Beograda za hiljadu nekih stvari koje su trenutno aktuelne i da se zaboravlja zapravo pitati građane šta njima treba. I šta se dešava kad građani dirnu u projekat od prioritetnog interesa? Na početku, kad smo pisali te primetbe, mi smo pozvali građane da zajedno sastavimo te primetbe i sastavili smo negde oko 2000 primetbi na taj početak. Zapravo i sve te primetbe su bile odbijene istom rečenicom da se odbijaju kao neosnovane. I samo ilustrovaću jednom zanimljivom činjenicom da jedna od primetbi bila, jer se u tom planu pretpostavljalo izgraditi niski pešački most preko reke Save, i sad primetba je išla kao, pa dobro, ne može, mislimo da je ovo neosnovano, zato što je reka Sava međunarodni plovni put i ugrozit će se plovni put, i ta primetba je bila odbijena kao neosnovana. Znači, od samog starta je to bila jedna simulacija uključivanja i zapravo sve kritike su bile odbijene jako brutalno i
kako bi rekao, bez ikakvog uvažavanja, ma koliko one bile utemeljene. To je onda pokazalo jedan stub, u stvari, ili pravilo ponašanja, a to je da bilo kakva opozicija nečemu što je glavni projekat vlasti je neprihvatljiva. Ali kao građanska inicijativa vi zvanično niste bili opozicija, međutim, evo, sada razmišljate o tome da to sve dobije taj stvarni politički okvir, najavljuju se beogradski izbori i bit će uskoro definitivno, vaša odluka je zrela, izlazite na izbore. Pa da, ona je posledica zapravo učenja i razvoja nas kao, jel da, ljudi i kao inicijative same. Znači, mi smo prvo i krenuli onako kako pravila i procedure nalažu. Znači, pisali smo te primetbe na izmene i dopune generalnog urbanističkog plana Beograda, pa onda na taj plan područja posebne namene. Podnosili smo inicijative kad se donosio taj lex speciale, znači poseban zakon su čak izmislili da omoguće izgradnju Beograda na vodi. Posle toga to je prosto bilo bez ikakvog odjeka. Organizovali smo onda postepeno različite vrste protesta, protestnih akcija, nekakvih konfrontacija na samoj ulici da bi pokazali protivljenje. To je isto bilo vrlo zanemarivano i vrlo gurano pod nekakav tepih. Ono, ima samo jedna ilustracija glede toga na protestu prvom koji se desio ispred te zgrade Geozavoda koja je ustupljena privatnom investitoru besplatno, mi smo organizovali protest. I sada, u trenutku kada su ljudi koji su bili tamo na potpisivanju ugovora, Zorana Mihajlović, jer je taj baš dan Aleksandar Vučić bio bolestan, Siniša Mali, ti investitori i slično, krenuli da izlaze, a protestni ljudi koji su protestovali su bili baš preko puta ulice, policija je zaustavila dva tramvaja da bi blokirala pogled jel da zvanica na ljude koje protestuju. I to je onda pokazalo da se ne preza zapravo ni oko čega. Da je to nekako, ono, svaka opozicija se da isključiti. Onda smo posle tih protesta usledio i jedan nivo pisanja raznih tužbi, žalbi i nekog pokretanja pravnih procesa, koji opet nisu rezultirali nikakvim ničim. Ono, bukvalno smo naišli na jedan zid tišine koji je do dan danas aktuelan i onda ova odluka da probamo... Šta to ukazuje, to što vaše tužbe i žalbe nisu dovele nikuda, evo, na šta to ukazuje? Pa ukazuje na to instrumentalizaciju sistema. Mi imamo, to je još jedan stub od toga kako se... A vi ste u tom trenutku verovali da sistem nije instrumentalizovan? Pa nadali smo se da nije u tom, kako se zove, u toj meri. Znači, mi smo mislili da sad tu postoji nekako kompleksnost sistema, nam govori da, bar, jel da nadu, vam daje da postoje ljudi koji stručno obavljaju svoj posao, koji imaju nekakav kredibilitet struke, koji imaju nekakva etička i moralna načela i da neće pristati na te ucene i na pritiske političke zarad jednog takvog projekta. Ja sam stvarno, i mi smo stvarno verovali u to. I sad ova odluka da se zapravo proba nekako kroz institucije u toj političkoj borbi je zapravo posledica svih tih naših pokušaja i pogrešaka i nekog, ne znam, kako bih rekao to, normalnog puta. Sad, mi nismo hteli u samom startu da sada budemo nekakvi kandidati i kandidatkinje na izborima, nego je to ono, šta je drugo što nam je ostalo. Ako izbori budu u decembru, vi ste spremni? Pa da. Mislim da zapravo spremni smo ako budu sutra, zato što zapravo sve vreme radimo na lokalu sa ljudima. I mi nemamo tu kalkulaciju ko je kandidat ili kandidatkinja, nemamo kalkulaciju oko toga da li je jedna, pet ili sto kolona, mi se bavimo lokalnim stvarima i to je nekako, nikad nije prestalo. Od Beograda na vodi se posle raširilo kroz različite građanske borbe od blokova, neželjenih urbanističkih... Da. E sad stranke opozicije koje imaju političko iskustvo nastupa na izborima, kalkulišu, vi ne kalkulišete, ali oni kalkulišu, u principu dogovara se o tome da li će se izaći zajedno, neki su već rekli da jedni sa drugima sigurno neće. Jeste li vi razgovarali sa nekim od stranaka koje su trenutno opozicione u Beogradu? Ne. Ne, zato što, ja mislim da se to vrlo jednostavno... Vi ste im na početku poručili da... Ne, zato što se, pa dobro, mislim, to je sad posledica dve stvari. Jedna je da smo mi bili vrlo decidni u tome da kao ne želimo te kalkulacije, nego želimo da
nekakve programske stvari ili idejne, konceptualne, prvo stavimo na sto, pa onda da vidimo ko šta nudi, što je u situaciji stranaka obrnuto. Oni se prvo bave to ko je glavno lice, pa onda šta će ta osoba da nudi. A drugi nivo je to da nas niko zapravo nije ni zvao. I nije bilo, mislim da to je sad posljedica nekog nedostatka organizacione neke kulture. To je sve nekako, ne znam, nabacivanje, možda bi mogli da se vidimo, ili, i onda mi pitamo i kad dođe tako nešto preko, ono, treće neke kao sad, pa dobro, ali kao šta je tema sastanka, ko će biti na njemu, će biti medija, ali ima neki papir da vidimo, i onda tu obično sve to negde se ovaj raspadne. Imamo nešto što se zove test A4, da kažemo, dobro, pa dajte nam da vidimo na jedno, ne mora ništa mnogo da bude veliki koncept, nego jedna A4 strana, o čemu mi pričamo. I onda se to samo ne desi. Sve završeno tome da napravimo dobru priču. Ili imate vi neki program, bar na A4? Pa mi smo izdali sad, dobro pitanje, hvala, mi smo sad izdali jednu brošuru koja se zove Kako se borimo, vodič za učestvovanje u promeni grada. I sad naš koncept je da zapravo taj proces otvorimo za sve. I taj proces koncipiranja šta je naš program ne treba da bude, da dođe od nas, da mi sad izađemo sa 10, 20 ili koliko već tačaka za grad, nego da on bude posljedica širokog procesa, što konsultacija, što razgovore sa građanima, što dijaloga. Tako da to sada radimo. Mislim, to radimo sve vreme, tako da to kada budu izbori imat ćemo zapravo nekakav program sada, još radimo na tom. Govori se o tome ko će dobiti izbore. Ako Srpska napredna stranka ne dobije te izbore, a na nekim prethodnim uverili smo se da je podrška naprednjacima u glavnom gradu nešto slabija nego recimo u drugim gradovima zemlje, šta bi to značilo? Ne morate ni vi da dobijete, ali evo ako naprednjaci izgube. Ako naprednjaci izgube, pa to je slično, mislim da to sad to ono kognitivno zamagljenje, kao kako sistem pada. I sad ono što je posledica... Može li krenuti od glavnog grada? Pa mislim da da, ali mislim da to... Važnije je kakav mi postavimo osnovu bavljanja stvarima. Dakle, mi sad postavimo stvarno dobru osnovu u smislu da ljudi počnu da se bave svojim lokalnim problemima. Ako počnu svakodnevno da proispituju šta ti ljudi koje mi plaćamo rade, kako funkcioniše sistem, gde su problemi, gde je korupcija, krenu da zapravo budu to odgovorni građani, onda smo pobedili. I onda će se to stvarno i pokazati na izborima. Ako i dalje ostane to ko će sad tu biti glavni ili to ko je glavni u toj nekoj koloni, onda ćemo samo zameniti jednu garnituru drugima. Ja sam postao, ono, ne znam koliko vaši gledalci znaju, ali ovi ljudi, ova ekipa koja sad vlada Beogradom, ona je manje više bila već u vlasti u ranijim nekim periodima. To je nekako preslagivanje, već stare recikliranje ljudi koji su od 2000-ih tu negde. Stiče se slika, ako samo prebacimo na neki od kanala sa nacionalnom frekvencijom, da se u Beogradu nešto radi. Radi se konkretno saobraćajnice, Brankov most, stiče se slika da se, eto, užurbano nešto privređuje, da se u tom gradu radi. Šta se stvarno dešava? Ja nisam bio u Beogradu nekoliko meseci. Pa, raskopava se. Raskopava se, interesantno šta se radi u Beogradu, danas se postavlja novogodišnja rasveta. To je interesantan podatak koji kao gledamo koji je danas 20... Prvo i prošle godine je bilo postavljeno. Pa da, znači postavljanje, znači radi se nekakva priprema za izbore zapravo. Znači celo leto i celi prethodni period i ti radovi koji su neki potrebni, neki apsolutno bespotrebni, su bili odloženi i sad je nekako to krenulo da se pokaže, da se može i slično. Ono što mislim da je možda važnije vezano za to je da je opet nedostatak nekakvog prioriteta šta se gde radi i da nekako taj centralistički model, sad sve se to, sad svi znaju da se nešto radi u Beogradu, je zapravo pogrešan. Zašto bi to, jes Beograd glavni grad, ali zar nema nekih ozbiljnih prioriteta? Mislim, nekako fokusiranje samo na to je pogrešno. I skoro sam baš bio na nekoj konferenciji gde su se predstavljali istraživanja to medijskog reprezentovanja od ovih televizija s nacionalnom prekrivenosti. I mi sad imamo situaciju da neke regioni uopšte nisu, ne postoje. Beograd je, ne znam, 30 nešto posto
kao ovaj deo zemlje reprezentovan, ostali ne postoje, ne znam, to Zaječar, Istočna Srbija, kao na 1%. Tako da, mislim da je važnije ovo, da je potrebno se toliko u Beogradu radi, a da se na drugim mestima toliko ne radi. I nije sada ovo samo sa što smo ovde u Novom Sadu, nego isto je pitanje rasta Beograda koji već poprima nekako neverovatne razmere i on postaje jedna ozbiljna crna rupa koja usisava sve. Iako se zove Beograd. Evo, govorili smo negde o tom rejtingu Srpske napredne stranke. Vi ste u jednom intervju zapravo rekli da se vi nikad niste bavili Vučićem, nego on se bavio vama. Evo, šta ste mislili po tome? Prvo mi to odgovorite, pre nego što pitam nešto drugo, da. Pa, mi smo se bavili i dalje se bavimo lokalnim temama i mislimo da je to naš domet i da je to naša uloga i naš zadatak. I sad, to što smeta predsedniku, u tom slučaju, u prethodnim slučajima premijeru, je više pitanje za njega. I ja stvarno dovodim u pitanje koliko je to neko zanemarivanje institucije koje se predstavlja. U slučaju Aleksandra Vučića, on je sada predsednik, a on se bavi izborima u Beogradu. To je suludo, to je nekako jako pogrešno. Tako da mi u svakom slučaju izbegavamo bavljanje time, jer to nije tema. Nas to ne zanima. Mislim, on. Sa gradonačelnikom ste imali priliku da razgovarate? Pa, jesmo. Pa, zavisi kako. Preko kordona. Pa, mislim da... Da. Mislim, to nije zapravo ono... Isto je Beograd na vodi to pokazao. Da ne postoji nikakva zapravo želja da se otvori dijalog o bilo kojem pitanju. Naša teza je bila da o velikim stvarima, kao što Beograd navodi, mora da se otvori široki društveni dijalog. Ali zapravo to nismo videli. Mi nemamo ni jednu medijsku emisiju ili platformu ili šta god, gde postoji sučeljavanje mišljenja između donosioca odluka, građana, struke, koga god. Samo postoji jasna polarizacija za one koji su za i one koji su protiv. Mi nemamo, nismo nikada imali situaciju da vidimo gradonačelnika, premijera ili bilo kog drugog, ko sučeljava nekako mišljenje. O bilo čemu. I ja mislim da je to dosta loše. Evo, na javnom medijskom servisu pre neko veče predsjednik je zatražio da će da mu se obezbedi 5 sagovornika sa strane opozicije. No, vratimo se ovim pitanjima kojima smo se bavili. Ako izuzmemo te prozivke u tabloidnim medijima, a bilo ih je, i na vaš račun i na račun i drugih nekih inicijativa, da li je bilo nekih otvorenih pretnji? Pa, jeste. Ja mislim da nekako mi smo ukazivali da je taj modus operacija gde se koriste što javne funkcije. Znate, Vučić je imao, aj sad, ok, rekli smo, nećemo ga spominjemo, ali u situaciji kada je premijer jedne zemlje u parlamentu gde se raspravlja o tom specijalnom zakonu, iznosi, ono, pokazuje slike vaše i iznosi neke podatke koji su, ono, on je imao genezu od toga da smo mi finansirani od 8 miliona do 45 miliona eura, dolara, zavisi kao kad on to sad menja, stranih izvora, na televizijama sa nacionalnom pokrivenošću i u parlamentu, to svakako onda sledeći korak je da imate razne tabloide koje izlaze sa još nekakim kao strašnim informacijama i onda to naravno prouzrokuje da ljudi otvoreno to prete na internetu, na ulici i slično. To je nekako stvaranje te atmosfere da je to normalno. Da vi kažete, pa da, ovo su strani špijuni, plaćenici i slično. Evo vidite, žuta patka, bila je i tamo, da. Evo, kako ste odgovorili na to? Pa, žuta patka se prvo pojavila na... Evo, gde je bilo prvo? Prvo je bila u Kini. Znači, to je jako smešno bilo. Zapravo je neko montirao na tenkove na Tiananmen skveru, umesto tenkova je stavio žutu patku. To je na internetu bio nekakav kao šala, recimo tako.
Onda se pojavilo u Brazilu na protestima protiv brazilske predsednice Dilme Rousseff, to su, znači, u slučaju gde veliki industrijalci protestuju protiv socijalističke predsednice, pa se onda pojavila na protestima u Rusiji protiv Medvedeva, samo zato što je Dimitri Medvedev imao, pronađeno je da u svojim koruptivnim radnjama ima i kućicu za patke na svojim imanjima, i onda je to sve bilo povezano u jednu zaveru koja je, ne znam, nija finansirana, odakle, i smišljena, ne znam, nija gde. Otkud patka u Beogradu? Patka u Beogradu je pojavila se prvi put prilikom donošenja tog čuvenog lex specialisa ili posebnog zakona za Beograd na vodi, kao želja da pokažemo da je to sve prevara. Mi smo pre toga imali jednu akciju gde smo se igrali sa opremom za plažu na tom nekom javnom uvidu, gde smo, jer kao Beograd na vodi, pa je bilo leto i slično, i onda smo želeli da pokažemo sa velikom žutom patkom da sledeći korak u tome donošenje posebnog zakona jeste prevara i da jeste jedno ozbiljno ugrožavanje javnog interesa, i naši prijatelji koji se bave scenografijama su nam je napravili i mi smo je doneli ispred Narodne skupštine, i to je bio onako interesantan performans, i odatle je nastala. Pozvat ćemo gledalce da se uključe večeras u Otvoreni ekran. Gledajte Otvoreni ekran, govorimo večeras kako je jedna građanska inicijativa došla do političkog delovanja. Moj gost večeras, predstavnik inicijative Ne davimo Beograd, Dobrica Veselinović. Ukoliko imate neka pitanja, želeli biste nešto da prokomentarišete, javite se. Broj telefona vidite u donjem uglu ekrana, 021-522-733. Čekamo vaše uključenja. Gledajte Otvoreni ekran, izvolite, javite se. Imate saradnju i sa drugim inicijativama, i u Beogradu i van Beograda, je li tako? Jeste. Mi smo pre, kad su krenuli protesti, i malo veći, znači čisto za ljude koji nisu toliko ispratili, veliki korak u kao razvoju inicijative bilo to noćno rušenje u Sava Mali. To je deo... Da ne bude da to nismo pomenuli večeras, da. Da ne bude da nismo pomenuli, a i nekako smo po tome postali dosta poznati, je ukazalo da jako veliki broj ljudi je bio pogođen time. Znači, u izbornoj noći 24. 25. aprila 2016. Pošto su izbori ovde, ono, je malo svaki godinu dana, pa se malo date zbuniti. Grupa od nekih 30-ak maskiranih ljudi je srušila, bukvalno srušila jedan deo grada koji je zapravo predviđen za izgradnju Beograda na vodi. To je rezultiralo da smo se mi povezali sa sličnim inicijativama u Nišu, Novom Sadu i Kraljevu, koje su istih tih nekako vremenski su se stvari dešavale dosta paralelno. Tako da smo u Nišu imali protest udruženja predsednika kućnih saveta koji su protestovali protiv visokih cena grejanja. U Novom Sadu se javio pokret Podrži RTV koji je protestovao protiv situacije na radioteleviziji Vojvodine i otpuštaj. Neposredno nakon tih izbora. Jeste, i to je nekako sve bilo, sve se nekako spojilo. U Kraljevu je ta lokalna inicijativa, lokalni front isto ušla u lokalni parlament, i nekako se to stvorilo, što bi rekli, stvorilo su se okolnosti, da se prirodno povežemo. I onda to je krenulo kroz nekakva viđanja, učestvovanje međusobno na konferencijama i slično, i uslovilo je formiranje nečega što se sada naziva Građanski front, što je dosta labava mreža tih organizacija koja predstavlja nekako samo pomoć u stvari. Mislim da je možda tu najvažnija stvar taj nekako solidarni moment da smo svi u sličnim problemima i da treba se podržavamo. Nabrojali ste nekoliko pokreta građanskih inicijativa. Kakav vam je generalni utisak, koliko građani rešavaju pitanja koja ih se tiču? Da li je sve to malo? Pa ne bih rekao da je malo. Rekao bih da postoji opšta želja da to bude centralizovano, što je posledica nekako to stava da i osjećaj u društvu koji se, jel da, podgriva sa svih strana, da kao mora da bude, da se jasno zna ko je lider,
bukvalno lider, ne postoji liderka u tom smislu, ko je glavni, da to bude užasno jako hijerarhizovano, centralizovano i slično. I onda to se prenosi na građane koji očekuju ili imaju taj negde osjećaj da sad mora nešto veliko da se desi i odjednom svi problemi da se reše. Nekako, i to smo isto malo načeli sada, kao kakav je vaš plan, kakav je vaš program, da ćete vi ako ne uspete, ne izborimo, šta ćete. Ali ne, zapravo treba bude obrnuto. Svaki dan je ta borba, svaki dan je taj moment kad mi treba da radimo, da ono gde živimo bude bolje, da mi budemo bolji ljudi, u tom nekom smislu bavljenja stvarima, da nas ne ubije ta apatija i depresija, da ništa nije moguće, da nikad nećemo ništa uraditi, nego da zapravo se sami pokrenemo i da je onda sve moguće. Imali smo jedan bunt, i to neposredno nakon predsjedničkih izbora održanih u aprilu ove godine, protesti na ulici. Sjetite se kako je to završeno, da. Pa dobro, ali to jeste pokazatelj. Sad imamo isto jedan ozbiljan proces buntova po različitim temama. Danas su prosvetari protestovali u Beogradu. Mi smo imali nekoliko ozbiljnih mobilizacija ljudi na užasno lokalne i partikularne teme u Beogradu. Skoro je bio taj protest povodom smene direktora škole u Zemunu. To su bili 20, juče su prekinuli proteste jer je taj direktor, smenjen je direktor, je dao ostavku. 27 dana, znači 27 dana je 90% roditelja bilo u štrajku i nije davalo deci da ide u školu. Mislim, mesec dana nešto što traje u osnovnoj školi je ozbiljna stvar. I sad, povezivanje tih malih borbića, ja mislim da je to nekako proces, da neće se desiti preko noći, ne, nije ni normalno da se desi preko noći, ali da učenje je ono što mi moramo da savladamo. Ali ako u nekoliko gradova neposredno nakon izbora, na ulicama vidite toliko ljudi, to traje iz dana u dan, i onda naprasno odjednom krene da se topi, gde je ta energija onda? Pa tu je. Čeka da bude artikulisana. Čeka da bude... Jesu li zahtjevi bili neartikulisani, evo kad smo pa, toga? Pa dobro, da li su... Bili su opšti. Ja mislim da zahtjevi treba da budu opšti. Treba da budu jako ka boljem sistemu, ka reformama, ka to opštem dobru. Ali mislim da možda treba krivce tražiti u toj ponudi koja je na izborima. Da prosto nije bila dobra ponuda i da je zato rezultat takav i da su naša razočarenja takva, jer u onom institucionalnom smislu nemamo šta da tražimo. Zvonio je telefon. Pitaće vas nešto, gledaoci. Halo, dobroveče, imamo nekog na liniji. Halo. Izvolite, u programu ste. Halo. Halo, izvolite, u programu ste. Dobroveče. Dobroveče. Pa znate kako, čovjek se vata za slamku i kad se davi. Naprimer, ako predsednik ili premijer kaže ja se nikom ne dodvoravam, pa ja još dodajem, neću nikom ni da odgovaram, onda sigurno da je potrebna građanska inicijativa. Dobro. To je ta slamka spasa. Kako za nastavnike, profesore, ali oni koji su zaista bez moći sada, a bili su i ranije, ako je bio i sindikat Orbovića i ova, to su radnici opljačkani za 2-3 plate. Preduzeća pre stečaja i u stečaju. Dobro. To su radni sporovi gde se najviše duguje 2-3 plate. Gde se smatra da to će da se obezvredi, to neće da vredi ništa, nemojte da vodite sud, više će vas koštati i taksa, već ste izgubljeni unapred. Dakle, imate jednu obstrukciju i normalno da građanska inicijativa je jedan vid koji može da itekako pokrene pitanje radnika koji su posle stečaja ostali bez 2-3 plate. Kažem 2-3 zato što najviše su oštećeni sa 2-3. Imate recimo gostu sa 60. Evo, postavite molim vas konkretno pitanje. To je najčešće u našoj privredi. Postavite molim vas konkretno pitanje. Naprimer, može Pančevo da ima 2 preduzeća takva. Može da bude Kragujevac 3 preduzeća. Gospodine, molim vas postavite konkretno pitanje, malo samo. To su ne metali, to su preduzeća, razumete? Razumijem vas, ali postavite... Gde bi mogli zaista građanska inicijativa da pokrene pitanje? Hvala, ja nemam ništa više. Komentar je bio u pitanju. Hvala vam lepo što ste se javili. Gospodin koji se uključuje spominjao radnike, sindikate, imali sloge među njima? Sindikati nisu baš na najboljem glasu, mora se priznati.
Nisu, ali ne možemo sporiti da postoji veliki broj ili jedan broj sindikata, ne bi baš sad poredio ovaj brojke u ljudima i uopšte bazi koji imaju sindikate koji rade dobar posao. I mislim... Postavljajući ovo pitanje nisam generalizovao odmah da se ogradim. Da. Da, ba ne mislim da kao sindikati jesu jedna forma, jel da, organizovanja koja u svojoj suštini isto kao političke partije, one nisu sami po sebi dobri ili loše, oni su u zavisnosti kako su razvijene unutar sindikalne ili partijske, ono, organizacione, demokratične procedure i kakvi su ljudi, oni su takvi, tako da, mislim, generalizovanje toga je dosta opasno, ali nam, ono što mislim da je bio zapravo ovaj komentar je želja da se te borbe nekako ujedinjuju i da se napravi zajednička sinergija i mi smo dosta radili sa što vojnim sindikatom, što policijskim sindikatom iz prostog razloga jer mislimo da ta neka vrsta neočekivanih savezništva je dobra i da je to ono što nam fali, da zapravo svi pokušavaju da nas polarizuju, razjedinje na svim osnovama, a da nekakve naše borbe su toliko bliske da trebamo više sarađivati. I sad baš, mislim, 7. oktobra će biti jedan skup na kojem ćemo mi kao inicijativa učestvovati, koji ima ideju da 5. oktobar je bio šta je bio, 6. oktobra su propuštene šanse i izneverene očekivanja, a 7. oktobra se opet izlazi na ulice jer postoji veliki broj zahteva koje treba, jel da, rešiti, koje su ostala da lebde, koje su nekako, ono, zaboravljena. Evo, ja sam negde u najavi pomenuo da ko može da čuje sve ovo o čemu smo govorili, o čarcak u Srbiji vlada medijski mrak, na što je danas više od 150 medija u Srbiji upozorilo. Kako je vaše iskustvo sa medijima i koliko medije danas uopšte se koncentrišu na inicijative poput vaše pokrete, a imali smo i mi u Novom Sadu nešto, kako je vaše iskustvo, kako vam je stalo? Pa, medijska situacija, zapravo kako funkcioniše situacija sa medijima, ono, iz nekog našeg ugla je da su kanali komunikacija, znači mediji kao takvi, posle talasa privatizacija, zapravo prepušteni uticaju ekonomske elite, koja je, naravno, s veliko meri povezana sa političkom elitom, tako da su oni pod kontrolom tog tipa, javni servisi i javni mediji su opet pod političkom kontrolom, tako da ti kanali komunikacije su zapravo zatvoreni za bilo šta što je, jel da, opozicija. Ali ono što je nama bilo interesantnije i zanimljivije i čudnije je zapravo kontrola kako, gde i narativ nastaje. I mi smo imali situaciju da je gradonačelnik Beograda Siniša Mali jedno 6 meseci bio u apsolutnom nekakvom obruču gde vi niste znali gde se on kreće i pojavljuje. I sad vi, pored toga što kontrolišete kanale komunikacije gde će se informacija pojaviti, vi kontrolišete i gde ta informacija nastaje. Znači, vi sad izbegavate i to da neko postavi teško pitanje. Da imate nekako, ono, retko, ali nekog novinara ili novinarku koja će nešto da postavi teže, da dovede u neku neprijatnu situaciju. Tako da zapravo je ta medijska sfera do to mere zagađena, da pored onoga što smo rekli, nema nikakve debate, vi ni nemate drugi nivo informacija. Imate samo jedan nivo koji je, jel da, užasno centralizovano postavljen i užasno organizovan. I užasno se bombarduje. Tako da, teška je situacija. Da. Evo, kad ste spomenuli gradonačelnika, sjetite se one rečenice, Siniša Mali neće više biti gradonačelnik Beograda i to će biti, on će biti razrešen dužnosti pre beogradskih izbora. Verujete li da ostaje na funkciji? Pa ne znam, on je juče imao preključe, ne znam, kada je bila sednica Skupštine grada, je čovek rekao, pa ne, ja ću dati ostavku, ali možda i neću dati ostavku. Pa ne znam, ako budu raspisani izbori, ja ću dati ostavku. Kraj citata. Sad, ako meni neko može da objasni šta to znači, super, ali... Evo, bližimo se. To je neki, sad, ono, izvini, ali kao neki nivo totalne odrođenosti od realnosti. Ja ne znam, ja mislim da to nije, to više, kao sad, nije njuz. Mislim, to tako funkcioniš, oni idu, postavljaju tu rasvetu, ovaj priča, daću ostavku, neću daći. Totalno nekako, ono, funkcionisanje van realnog života. To, raskopan je grad, ali to, kaže gradonačelnik, pa dobro, male su gužve, ali ne, bit će to sve u redu.
kao čekaj, ono, ljudi idu sat vremena na posao. Bližimo se kraju emisije, termin nam ističe. Kako vidite razvoj političke situacije nakon beogradskih izbora, kad god oni bili, u kom pravcu se mogu razvijeti stvari? Apsolutno neočekivano. Sada, mislim da je sada ne možemo da zamislimo kako će se stvar odvijati posle izbora. I isto tako kao što su... Jel vas iskustvo uči tome? Mislim, ne političko iskustvo. Pa, iskustvo koje smo stekli organizovanjem i razgovorima sa građanima u prethodnim mesecima nam govore da kako su se ljudi iznenadili i kako se to odjednom javlja nekakav građanski bunt, odakle svi ti ljudi, kako se skupi 20.000 ljudi na ulicama od nekoga ko ono, ima nula dinara i sakuplja od tih istih ljudi da zakupi taj kamion od kog neki anonimusi, a realno mi jesmo anonimusi, se obraćaju. Kako je to sve iznenadilo ljude, tako će i rezultati na gradskim izborima da iznenade sve. Ako neko dođe sa onim A4 da razgovara sa vama, s kim biste najpre pronašli zajednički jezik? Pa, ja bih rekao, zavisi od toga šta piše na tom papiru. Jer, hajde da vidimo šta su drugačiji koncepti. Hajde da vidimo kako to zajedno maštamo o drugačijem gradu, a ne kalkulišemo o ljudima i kolonama. Ako tu piše da se zalažemo za javno dobro, ako piše da smo protiv privatizacije svih naših resursa, ako piše da smo za više uključivanja ljudi u sve procese, ako piše da smo za transparentnost, za otvorenost, možda i možemo da pričamo, ali dok se to ne desi, ovo je sve recikliranje starih stvari i starih ljudi. Mislite li da se Beograd i Novi Sad u tom smislu razlikuju možda? U kom tačnom smislu? U smislu situacija, evo, recimo, pred lokalne izbore. Mada kod nas neće još, da. Pa kod vas neće još, ali ja se iskreno nadam da će se stvari kao što koje smo mi započeli u Beogradu multiplicirati i da je zapravo nekako polje lokalne politike pravo polje borbe i da nekako gradovi su sada polje te borbe i moramo prvo da ih povratimo. Poručite, krenite od sebe, jel? Lokal blok, mesna zajednica, grad i država je naša, kao što i jeste naša, ne? Hvala vam lepo što ste bili moji gosti večeras. Vama, poštovani gledalci, hvala za posvećenu pažnju. Gledali ste još jedan Otvoreni ekran na televiziji Kanal 9. Nova emisija na programu je sutra o 20:15, kada vas u studiju čeka moja koleginica Mirjana Vladisavljev. Ostanite uz program Kanala 9.